Je li dajte detetu telefon i koliko dugo? Da, pa neki sat vremena, dva najviše možda. Pošto je mali, dajem mu samo kad spava, na uspavanku. I koliko je to dnevno? Po pola sata. Pa mislim da možda provode malo više nego što bi trebalo, ali nemam neku orijentaciju tačno. Dajemo 15 minuta dnevno. Ne više od toga? Ne više od toga. Dok su bili naravno mlađi, ja sam se trudila da to bude eventualno sat vremena dnevno i možda vikendom malo duže. Sada, ili imate kontrolu? Sada kontrolu nema. Bilo je hladno vreme, pa su onda deca upućena da budu unutra, u stanovima i jednostavno igračke više ne mogu da ih animiraju. Dajemo, da. Uglavnom, kada se onako izigraju, kad se vratimo kući, premore, nekih 15-20 minuta. U principu da, ali to je onako ograničeno neko vremensko trajanje. Dajemo, ali to je nešto na kratko. Evo ovako su građani Srbije odgovorili na pitanje da li bi deca trebalo da koriste mobilni telefon i koliko vremena provode na njemu. A mi smo pitali i naše gledaoce juče na Instagram profilu da li su nam deca zavisna od mobilnih telefona. Čak 92% je odgovorilo sa da, a samo 8% gledalaca misli da najmlađi nisu zavisni. A svi mi smo bezbroj puta videli scenu u kojoj najmlađi traže od roditelja uređaje, iako se nalaze u parku ili na ulici. Kako to utiče na njihovu pažnju i ponašanje? Da li mogu da postanu zavisni i postoji li ravnoteža između korisnog i štetnog? Pitam ovog jutra naše goste, doktorku Katarinu Crnić, psihijatra specijalne bolnice za bolesti i zavisnosti, i Ranka Rajovića, autora NTC programa učenja, kao i predsjednika Mense u dva mandata. Dobro jutro. Hvala vam što govorite ovog jutra za Probudi se. Čuli smo sada kada kažu sada kontrolu više nemam. Pre svega, evo vas, gospođo Crnić, da pitam kako mi da utvrdimo da dete i pokazujete neke zavisnosti od mobilnog telefona? Pa, mislim, nekako ne možemo još govoriti o tom terminu zavisnosti. Govorimo, znači, o nekoj prekomernoj upotrebi i imamo jasne pokazatelje da nekako to upotreba, mislim, mobilnih telefona, gaminga, prosto nekih internet sadržaja, generalno online ili offline, se nekako manifestuju baš time. Nekako da vidimo gde, kad, kako, koliko i šta to nekako gledaju deca, kako oni to nekako shvataju, koliko to vremena njima oduzima i koliko u stvari i povrh toga što možda neke stvari izuzimaju kao neka izrada domaćeg ili neki, onako što se kaže, pokazivanje interesovanja za nešto drugo, i povrh toga nastavljaju da koriste svoje uređaje. Znači, to su nam neki parametri po kojima možemo da kažemo, pogotovo ovo, gde, kad, kako, koliko, dokle i šta. To je, dakle, znači, to je važno, dakle, pratiti. Kada možemo da kažemo da je neko zavistan u tom slučaju? Prosto, kažem, nećemo pričati o zavisnosti, nego o toj prekomernoj upotrebi i gubitku kontrole. A da li može neko da bude zavistan od telefona? Ili od uređaja? Ili... Prosto, čini mi se da sam negde naišao negde na neki podatak da je najmlađe dete, dakle, od 12 godina, okarakterisano kao zavisnik od mobilnih uređaja i da trenutno radi na tome da... Prosto tada pričamo o nekom postojanju nekog apstinencijalnog sindroma, znači kada se prekine, znači prosto ne zabrani korišćenje telefona, znači to se nekako uzme, mi imamo simptome. To jesu neka razdražljivost, jeste možda može da bude i agresivnost, ali svakako nisu to oni pravi simptomi, jer nema tih telesnih tegoba. I ne možemo pričati u tom pravcu, nego jednostavno moramo razumeti da je to nešto što nam pričinjava zadovoljstvo, mi ga otmemo. Zaustavimo ga, oduzmemo detetu. Ne smemo to da radimo. Nije to način, nego trebamo stvarno samo... A koji je način? Šta je način? Samo uspostaviti kontrolu. Ovo što su naši građani pričali. Znači, koristi telefon sat vremena, pa onda neka druga aktivnost, pa još neka aktivnost, pa sport, pa zajedno sa njima se uključimo u korišćenje mobilnog telefona. Pokažemo im stvari mogućnosti tog uređaja, a ne da bude samo za zadovoljstvo, zabavu i negde da ih konzumiramo. Konzumira njih, a ne oni taj sadržaj koji u stvari tamo gledaju. Evo da pitamo gospodina Rajovića. Gospodine Rajoviću, dakle, vaša ranija teza je da je deci potrebna dosada i da je to važan i dobar faktor razvoja deteta. Zašto je, eto, ta
do sada u stvari dobra? Pa prvo da vas evo sve pozdravim iz Slovenije. Tu sam na pedagoškom fakultetu, predajem obrazovne neuronauke. Do sada je zapravo to, učimo i studente, faktor važan za razvoj deteta. Dete kada je do sada u pitanju, i da to je vrsta stresa, pokušava nešto da radi. Mi kad smo bili mali, idemo da se igramo. Kažemo roditeljima, dosadno je. Pa ne kažu, idi igraj se. I onda smo morali da smišljamo igru. Pa čak i kad je kiša, 2-3 dana. Sami sa sobom smo morali nešto da radimo. Lakše ako imamo braću i sestre. Oni koji su bili sami, pa čak i ja sam 3 brata. Bacamo loptu u zid, sami sebi dodajemo loptu. Pa nam to bude dosadno. Pa se onda okrenemo, pohvatimo loptu. Danas toga više nema. Znači, mi smo faktor razvoja, to je do sada, eliminisali pojavom novih tehnologija. Dete danas kaže, mama, dosadno mi je, tata, dosadno mi je, i evo god mi ide. Nismo samo telefoni, ide TV, 20 dečih kanala, idu video igrice, idu mobilni telefoni. I do sada više ne postoji, dete ne zna da reši problem do sada. Šta je posljedica? Oni nauče da dobiju odmah sve i sad. Nema čekanja. I onda ako nešto ne mogu, posebno sutra u pubertetu, prag tolerancije nula. Frustracija visoka. A do sada opet s druge strane pokreće kreativnosti, mislone procese. Toga nema kada dete uzima telefon, kada stižu pasivne informacije, ako neka video igrica gleda levo, desno, gore, dole, ili ako je neki Facebook, TikTok, gleda koliko ima lajkova. Znači, mi smo potpuno poremetili taj neki prirodni razvoj deteta. Iz tog ugla gledamo na telefon kao nešto što je štetno za naše dete. Da ne pričam da li jeste zavisnost, nije, ali dete imate, već i odrasti pokazuju te neke probleme zavisnosti. U prvih pola sata, svako ko nas gleda neka pomisli, da li u prvih pola sata kad ustanemo pogledamo mobilni telefon? Ja kad sam radio ankete dobijem, 90% ljudi kaže da. Da li poslednjih pola sata pre spavanja pogledamo telefon? 90% ljudi kaže da. To je već problem. Posebno za malu decu. I samo bih tu rekao da zaokružim taj prvi deo. Telefon emituje plavo svetlo. Dete koje pre spavanja gleda u telefon, šalje impulse u svoj mozak. Plavo svetlo, to je zapravo za mozak kada počinje novi dan, jasan signal, menjaju se hormoni. Kada sunce izlazi negde u daljini, pojavljuje se plavo nebo. To plavo svetlo je signal za mozak, počinje novi dan. Telefon emituje takvo svetlo. I sad zamislite dete pre spavanja. Pogleda u telefon i šalje signale mozgu, počinje novi dan. Svi hormoni se pripremaju za novi dan, a dete treba da spava. A da li se to odnosi na crtane filmove pred spavanje? Gledajte, telefon se gleda sa 30 centimetara, što je mnogo gore nego kada neko gleda TV sa 3 metra. Mi smo gledali crtane 15 minuta, to nije ništa. Znači, kad gledate TV, to je ipak velika daljina od očiju do tog ekrana. Telefon je tu na 15-20 cm. Pričat ćemo i malo kasnije o tim štetnim posljedicama držanja i gledanja telefona. Ali evo za početak, znači, telefon eliminiše dosadu i remeti spavanje i REM fazu koja je važna za sazrevanje mozga. I samim tim, kada je telefon toliko blizu, mi i sužavamo percepciju. Dakle, čitav videokrug se završava na tom malom ekranu. Sve što je izvan toga, maltene da više ne postoji. Da, mi imamo istraživanje, to su Amerikanci najviše radili, smanjene su duboke regije mozga kod dece koje previše gledaju telefon. Da sad ne nabrojamo se, ja ću reći samo hipokampus, jedna struktura dubokih u velikom mozgu, je smanjena kod dece koje puno gledaju ekranja. Za razvoj mozga treba interakcija sa prirodom, sa okolinom. Mi se fiksiramo za telefon. Za nas odrasle možda nije veliki problem, ali dete u razvoju platit će cenu. I sad kad imate problem sa smanjenim hipokampusom, to znači mali organ koji je važan za memoriju i prostornu orijentaciju. Mi dobijemo sad jako puno problema razvojnih upravo zbog toga što ne samo da ne okrivljamo mobilne telefone, i ne kretanje je važan faktor. Mi imamo smanjene duboke regije mozga i dobijamo da je svaka nova generacija, ako se malo realno prati, ja sam to radio istraživanje, mada tu učitelji vide, kao da je svaka nova generacija upisana u prvi razred malo slabije odnosno na prethodne dve. Taj trend ide već 10 godina.
Pitanje je samo šta će s njima sutra biti ako ne zaustavimo taj trend. Hvala vam za sada. Evo, gospodin Rajović kaže dete u razvoju. Da li, na primer, sada u školama i da li obrazovni sistem može da ima neku ulogu u prevenciji korišćenja prekomernog sadržaja, dakle, na mobilnim telefonima? Ja svakako mislim da oni to već i rade, da se to u našim školama sprovodi, da deca od prvog do četvrtog razreda mislim da imaju neku onako ograničenje, to jest nema korišćenja mobilnog telefona u školi, a ovi vamo stariji, malo do osmog razreda, da razumela sam da i njima nekako je ograničena ta upotreba, da nekako tek kada, malo kada dođu u školu i tek kada se završe sve aktivnosti tokom škole, tek onda mogu da neku prionu, što se kaže, na te njihove sadržaje. Tako da škola, da, može da utiče na to da prosto edukuje na koji način možemo da koristimo, koliko je to, šta je to u stvari što oni mogu da pogledaju i naravno vreme koje provode. Neće naravno biti u školi, nego da edukuju za kasnije, za posle, koje su to obaveze koje oni moraju da urade nakon školskih obaveza kući, znači izrada domaćih zadataka, neko učenje od 6. do 8. razreda su jako veliki zahtevi što se tiče i ocena i svega i eventualno roditelja i prosto moraju da odgovore na te zahteve i nema mesta mobilnim telefonima, nekako to da im pojasni. E sad, govorilo se o onoj nekoj priči da se po ulasku u učionicu oduzmu telefoni od dece, da stoje kod nastavnika. Onda su se čak i neki roditelji pobunili zbog toga, jer smatraju da to čak i nije dobra ideja. Da nije dobra ideja oduzimati im, da nije dobra ideja sprečavati korišćenje, nego savet da smanje korišćenje. Ja sam razumela da su roditelji samo nekako u tu stranu da ne mogu da ih pozovu. Prosto njihova kontrola je tada izgubljena i oni ne mogu da pozovu dete. Ali oni su u školi. Iz kog razloga bi onda sada roditelji, ako oni znaju da su deca u školi, dakle od 8 do 12, do 1, znaju da su deca na časovima, znaju kada je vreme odmora, kada je nastava. Iz kog razloga bi onda roditelj, naravno postoje tu ekstremni slučajevi kada je nešto neophodno da se kontaktira dete, ali kako, zašto onda, zar bi trebalo roditelj da se dopisuje sa svojim detetom? Prosto, eto, i škola je i da edukuje roditelje, što da ne. Znači, nekako nije roditelj neko ko je onako naučen, jel? To se uči, to se stiču se znanja u roditeljstvu, u škole roditeljstva. Nisu one nekako tu postavljene da bi tako, eto, rekli, mi imamo to, a niko da ne dođe da pohađa. Tako da treba edukacija i roditelja i dece i da se razume šta je zašta, jel? Da i kad je zašto vreme. Eto, to je samo važno. Gospodine Rajoviću, kako mi da odredimo granice, dakle, upotrebe mobilnih telefona kod dece? Da li mi možemo da kažemo da je nekome potrebno i dovoljno 15 minuta ili 2 minuta na telefonu? I šta je to što bi na telefonima deca mogla da koriste, a da im ne bude toliko štetno? Prvo bih rekao, mi smo radili istraživanja, tu radim na fakultetu u Kopru, onda radim istraživanja Slovenije, Italije, Hrvatsku, uključio sam i Srbiju pre par godina. I mi smo radili različite istraživanja, evo jedno ću reći, vezano za telefone. Instalirali smo program kod prijatelja, znači deca li to od naših prijatelja, da vidimo kada koriste telefon, ne koje programe imaju, neki ima dete svoju privatnost, da vidimo samo kada je telefon aktivan. Iznenadili smo se, dosta deca uključuju telefon od 1 do 3 ujutro. To znači kada roditelji spavaju. I onda smo vidjeli, ujutro ustanu, ne mogu u školu, boli ih ruka, boli ih noga, boli ih glava, nešto nisu dobri. Zapravo, naša deca uključuju telefone dok mi spavamo. I kad smo to vidjeli, onda je to jasno. Tu nema više da dete samo sebi određuje granicu. Shvatamo svi da dete sebi ne može da odredi granicu, moramo mi. E sad, koja je ta granica? Pitanje je naravno kada dete kršite granice. Prvi savjet za roditelje. Ne može mobilni telefon u sobu gde dete spava. Znači, uveče, pre večere, posle večera, uzima se telefon, da dete pre spavanja sat ili dva nema mobilni telefon. To je jednostavno pravilo i tu nema popuštanja. To je prva granica. Druga granica je da se odredi da li je to pola sata ili sat. Ali vidite, ako je sat vremena, to je možda i puno.
Ja sam za moje decu imao pravila. Pola sata u ekran, sat vremena u park. Jedan sat u ekran, dva sata u park. I to je to. Nema posle toga. Ako je sat i po telefonu, oni moraju 30 sata u park, nemaju za to dovoljno vremena. Znači, granica je bila negde radnim danima pola sata, vikend sat vremena i to se dogovore. Hoćete sat vremena, 15 minuta, hoćete pre podne, hoćete 45 popodne, mora da bude granica. Šta dete radi? Mama, mama, bili smo kod bake, nisam danas koristio mobilni telefon, mogu li danas duplo duže? Ne može, to su pravila. E, ta pravila određuje roditelj i ako mi ne odredimo pravila i granice, dete to ne može, dete sebi ne zna da odredi granicu, onda smo svi u problemu. A kako mi da postignemo ravnotežu između dakle, edukativne i zabavne upotrebe mobilnog telefona, posebno kada imamo decu dakle, negde od 2, 3, 4 godine i kada je trenutno možda nemoguće ili da oni jedu, a da ne koriste mobilni telefon ili da im nešto skrene pažnju? Ma prvo ne bi ni dozvolio, šta će detetu od 6 godina mobilni telefon? To je već greška kada roditelji daju telefon da dete ruča. Ili u šetnji, ja sam u Novom Sadu kad vidim u centru, pa ste roditelje koji guraju kolica, a dete u krilu drži tablet ili telefon. To više nije ni bebo, to je dete od 2-3 godine. Znači mi već tu grešimo. Dete do 5-6 godina ne treba da ima uopšte pristup novim tehnologijama. Šta će mu? Ja ovde sve pričam o školskoj deci, njima moramo da ograničimo. Za malo decu ne bi ni dozvolio. Tako da tu ne sme da bude greška, jer telefon brzo izmenjuje impuls u mozgu. Recimo, slike brzo idu, događaje se brzo smenjuju. I dete koje na to nauči, bukvalno mozak brže radi. I kada treba da čita knjigu, da uči, oni ne mogu, nemaju pažnju. Sad su pisao novi kognitivni problem u Evropi, zove se hiperpažnja. Šta to znači? Deca ne mogu da čitaju duže od 15 minuta. Pa znaju roditelji ako imaju školsku decu. Deca uče 10 minuta i ne mogu. Pauza pola sata. Onda opet 10 minuta ne mogu ni toliko. Pauza pola sata. A da igraju video igrice, mogu po sat vremena. Tu smo već negde izgubili. To znači mi moramo da nađemo tu granicu. Rekao bi ja, može telefon edukativno ili tablet i kompjuter u školi, može da se koristi, ali mora da onda ima granice koliko može kod kuće. Tu granicu nismo odredili. A roditelji popuštaju, videli ste na početku kad je mama rekla da deci prave igračke više nisu interesantne. E to je suština. Telefon i video igrice brzo izmenjuju impuls u mozgu, mozak organ za razmišljanje, dobije stimulaciju koja nije prirodna. I onda kada treba nešto da uči ili da se igra sa Lego kockicama, ne mogu. Mi moramo dete da vratimo unazad jedan korak, da usporimo mozak i savjet još jedan za roditelje. Dajte im igre za duboku pažnju. Igrajte se, posvetite jedan, dva dana, nedeljno uveče, recimo posle večere, društvene igre. Čoveče, ne ljuti se. Čim nauče brojeve možete igrati karti ili jam, tablić, da dete sedi sa roditeljima, da ima tu duboku pažnju, da tu dobije hormone sreće, dopamine, endorfine, iščekivanje, a ne u telefonu. Tako da veliko ovo priča, kratko vreme sad sve da ispričamo, ali evo par nekih saveta smo dali roditeljima. Tako da neka poslušaju, neka se edukuju, moraju da se edukuju. Gospođo, hvala vam za sada. Gospođo Crnić, dakle, da li postoji sada, ako već čujemo gospodina Rajovića o tome, maloj deci ne bi trebalo davati telefon, kasnije već u osnovnom uzrastu i u srednjoj školi bi trebalo da se smanji korišćenje, da li postoji, recimo, kad već od ovako ranog detinjstva deca dobijaju telefone, možda kasnije da li se pojavljuje neka mentalna ili mentalni i zdravstveni problemi kod dece ili da li se to možda kasnije projektuje kroz neku anksioznost ili kroz depresiju ili da li je bilo takvih slučaja? Znate kako, svakako ta, kod recimo adolescenata, da krenemo od njih, oni su možda bili ili nisu bili ili jesu bili onako što se kaže upoznati dok su bili mali u osnovnoj školi sa tim telefonima, ali oni nekako sada se zrevaju i oni svoj taj telefon koriste na različite načine i negde počinju možda više da ga koriste ako su anksiozni, ako ne mogu da razreše tu svoju anksioznost na pravi način na koji trebaju da razreše razgovorno sa roditeljima, neko da se obrate vršnjacima, ali to je sada jedan razvojni period gde se odvajaju od roditelja i
pripajaju u grupi. Ako to ne mogu da razreše, onda oni pribegavaju prosto povlačenju, uzimanju mobilnog telefona i negde provođenju više vremena na njemu, a onda to sledstveno može dovesti do neke depresivnosti, negde još dubljeg povlačenja iz socijalnih sfera, negde oni pričaju tamo na društvenim mrežama, druže se, u gamingu su oni vrlo aktivni nekako socijalno, što se kaže, ali to je ta neka izmenjena situacija, nije realnost i negde su oni izmešteni iz ovog našeg socijalnog dela, socijalne sfere u koju pokušavamo školstvom i nekim druženjima i nekim aktivnostima da ih vratimo. Eto, u tom nekom pogledu i sa ove i sa one strane mobilni telefoni ulaze kao neko samo lečenje ili nekako kada počne da bude problem, kada oni počnu da ne uče, kada su te ocene loše, kada nema produktivnosti, kada pokušamo da im to zabranimo i to jest ograničimo, tada dolazi do ispoljavanja nekih reakcija koje su u stvari impulsivne, koje su bes, acting out i tantrumi kod mlađih. Tako da nekako ima raznih i s jedne i s druge strane tih nekih problema kada su mobilni telefoni u pitanju. Dakle, zaključili smo, deci do 6 godina ne treba davati telefon uopšte, starijima ograničiti na određeni period. Hvala vam mnogo što ste ovog jutra se probudili i govorili za Probudi se. Dakle, bili su to doktorka Katarina Crnić, psihijatar specijalne bolnice za bolesti zavisnosti i Ranko Rajović, autor NTC program učenja.